Klub 15 stav 1 poslovnik u radu Skupštine Fudbalskog kluba Radnički Pirot podnet je predlog za izbor novog predsednika Fudbalskog kluba Radnički Pirota od strane članova Skupštine Fudbalskog kluba Radnički. 17 potpisa predlagača novog predsednika članova Skupštine kluba su blagovremeno podnete u sekretarijatu. Članovi Skupštine gore potpisani, Fudbalskog kluba Radnički, predlažu za predsednika gospodina Ćirić Aleksandra. Dobro, ovde su potpisi, procedura statutarna je izvršena, sve je verifikovano legalno. Molim vas da se dizanjem ruku izjasnimo ko je za budućeg predsednika upravnog odbora koji će predložiti članove upravnog odbora koji će u narednom mandatnom periodu funkcionisati, živjeti, raditi i voditi ovaj klub. Ko je za da Aleksandar Ćirić bude novi predsednik upravnog odbora Fudbalskog kluba Radnički? Janko, broji. Znači, malte ne smo skoro 100%. Protiv. Hvala. Imamo li protiv? Uzdržanih? Nema. Znači, jednoglasno je Aleksandar Ćirić predsednik upravnog odbora.